Za uloge Saša u filmovima Diši duboko i Na lepom plavom Dunavu dobila je više od 10 prestižnih priznanja za glavnu ulogu, a 2004. godine pripala joj je i nagrada filmske kritike za glumicu godine. U periodu najvećeg uspona u karijeri povukla se iz javnosti i preselila u Split. Ipak ispostavilo se da nije zaboravila domaću publiku, ali ni ona nju, jer je nakon povratka u našu zemlju dočekalo nekoliko uloga kojim je ponovo zavladala pozorišnom i filmskom scenom. Ovoga jutra budimo se sa glumicom Anom Franić. Ana, dobro jutro. Hvala vam što ste došli. I evo, pre nego što ćemo se uključiti, ja sam isto to konstatovala. Kako ste se vratili iz Splita, tako su krenule pozorišne filmske uloge. Pa tako se desilo. A sam desila i korona. Da, onda se desila i korona. Nikad jedno dobro ne ide bez jednog zla. Da, desilo se sasvim slučajno u stvari da kako sam otišla iz privatnih razloga, tako sam se i vratila iz privatnih razloga, a moglo je da se desi da po povratku neki duži vremenski period i čekam, jer me stvarno duže vremena nije bilo ovde. Međutim, u trenutku kad su mi bili spakovani koferi u Splitu, me zvao moj prijatelj Darko Bajić da radimo novi film, a bez da je znao da mi je uopšte plan da se vratim. Onda kada sam došla ovde, desila se vrlo brzo i Močvara i desila se obnova predstave Tresorelle u Zvezdara teatru, tako da u neka 2 ili 3 meseca sam se vratila u stvari na sva 3 medija gde sam i ranije radila. Da, spomenuli ste Darka Bajića. Pre neki dan sam u novinama pročitala divnu izjavu gde vas je poredio, vaš odnos je u stvari poredio sa onim koji su imali Hitchcock i Grace Kelly. Šta vam je rekao? Hajde da ja to ne prepričavam. I u kom kontekstu? To je jedna anegdota koju smo dugo ovako čuvali, pa smo u nekom trenutku to ispričali za nekakav film o filmu koji smo snimali i onda su svi preneli jer im je bilo zanimljivo. To se desilo posle jedne u stvari naporne noći, jednog napornog snimanja filma Na lepom plavom Dunavu i teških scena između Mike Manojlovića i mene. I ujutru kad sam sela u auto koje je trebalo da me veze kući, mi je stigla poruka: hvala ti Franić, Hitchcock imao Grace Kelly, a ja imam tebe. Da, koliko je važno u stvari to? Evo, vi dosta sarađujete sa Bajićem. Koliko je u stvari važna ta saradnja, poverenje i to da postoji iz filma u film da radite sa istim rediteljem? Pa ono što je u našem poslu činjenica je da nekako zavisite od tuđeg ukusa, pošto stvari nisu egzaktne i 2 plus 2 nije 4, ovo nije matematika, nego u umetnosti uvek zavisite od toga kako se nekome dopadate i kako vas neko osjeća. Eto, ja imam sreću da jesam između ostalog i Darkova glumica i nekih drugih velikih reditelja koji su među vremenu postali moji prijatelji. Normalno i u nekim drugim sferama života i poslovima se ljudi okupljaju o tome kako razmišljaju ili osjećaju, pa tako i u našem poslu. Neki to nazivaju klanovima, ja nikada to nisam volila tako da zovem, jer mislim da ovaj posao jeste specifičan zato što je u više sfera ličan, prema tome vrlo je bitno sa kim ćete se okružiti. Eto, drago mi je da sam ja deo Darkovog života i karijere. I da se osvrnemo na film Služimo narodu. Dakle, Ime naroda. U ime naroda, pardon. Ne, ime naroda. Da, bio je sada na Palićkom festivalu i sada bi trebalo da bude u Leskovcu, ali tako? Jeste, znači film je otvorio filmski festival na Paliću, što je značajna stvar, jer prvo Palić je prvi naš festival posle korone koji je održan, a Ime naroda je prva premijera domaća posle 6 meseci. I ono što je najlepše je da je film dobio nagradu publike na Paliću. Sada film je zatvorio Dunav Fest u Smederevu i sada otvara festival u Leskovcu u petak. Reč je o epohi, hajmo malo da... Jeste, reč je o, pa eto, kako bi ga neki filmski pregovci nazvali, istorijskom spektaklu, o čoveku koji je jedan od najznačajnijih srpskih političara druge polovine 19. veka, Svetozaru Miletiću, bivšem gradonačelniku Novog Sada i čoveku koji je najzaslužniji u stvari što se Vojvodina danas nalazi u sastavu Srbije, njegovi ćerki Milici Miletić i zetu Jaši Tomiću. Ovako, naši ljudi znaju za ta imena nekako po nazivima ulica, ali... Ili po nazivima sela vojvođanskih. Ili po nazivima sela, tačno. Postoji Jaša Tomić i Svetozar Miletić. Tačno, međutim, to su vrlo značajni ljudi za našu istoriju, a ono što je najlepše, što je Darko uspeo da prevaziđe istorijski spektakl i u stvari da napravi jedan divni ljubavni film u kome se prožima više vrsta ljubavi, od ljubavi one muško-ženske koju prvo nekako spomenemo do ljubavi čoveka prema svojoj zemlji. Da, spomenula si film, znači reč je o epohi, takođe seriju koja je savremena, koja je izazvala dosta prašine svaki put kada su brutalne scene, kada su eksplicitne scene. Naša javnost nekako ne može da izostane
nastane ta reakcija i nikako da sazrimo nekako kao društvo da nešto što je umetnost i što je to tako izražavanje kroz film ili igranu seriju je upravo to. Umetničko izražavanje. Pa da, znači radi se o seriji Močvara koja se stvarno već par nedelja uspešno prikazuje i veliko mi je zadovoljstvo što sam deo nečega što bih i sama volila da gledam. Što se tiče komentara, opet kažem, u onome što nije egzaktna nauka, komentari su i ukusi uvek prisutni. Međutim, mislim da je Močvara kao nekakvo ogledalo i ljudima je teško kada se to ogledalo pogledaju. Mislim da Močvara vrlo realno, čak ne znam ni koliko realno prikazuje našu svakodnevicu. Pročitala sam negdje jedan fantastičan komentar da i dalje između dnevnika RTS-a i Močvara i dalje vodi dnevnik RTS-a. Tako da meni je žao ako ljudi misle da mi živimo nekakav drugačiji život. Plašim se da živimo mnogo goru svakodnevicu, a Močvara je ipak i dalje detektivski noir i ipak i dalje je fikcija Milene Marković, ali vezano za nekakav kontekst koji mi živimo poslednjih, boga mi, već sad blizu i skoro 40 godina. I samo za kraj, rekli ste kada se pogledamo u ogledalo, kad se vi pogledate u ogledalo, vidite glumicu, mamu ili ratnicu? S obzirom na to da se spremate za jednu izazovnu spartansku trku, o čemu je reč? Pa dobro, ja u stvari već duži period treniram, ali kako sam pronašla sebe u jednom ekstremnom vidu treninga, u stvari se bavim funkcionalnim treningom, ali pa to je nešto što bi naši ljudi ponajviše nazvali crossfit, mada koliko je tome blisko ili nije. U stvari mi je velika želja da u jednom trenutku za godinu, dve ili tri učestvujem na Spartan Race-u. To je tako jedna utrka koja spaja u stvari trčanje sa vrlo ekstremnim disciplinama, preskakanjima, skakanjima, puzanjima i tako dalje. Slično nešto kao Iron Woman, je li tako? Pa mislim slično. Još teže. Pa nije toliko. Mislim, to je nešto kao što je funkcionalni trening. Znači spaja više disciplina u stvari u jednu. To je i kardio sa snagom, sa, eto kažem, skakanjima, preskakanjima, penjanjima. Šta navede čoveka, odnosno ženu, da izlaže sebe tolikim naporima? Je li to zadovoljstvo posle treninga dovoljno da se kompenzuje ta potrošena energija? Pa jeste, ja prvo volim da treniram, ali pošto ne volim u suštini teretanu i sprave, osim kada moram, funkcionalni trening je postao moja ljubav zato što nekako najviše liči u stvari pravom sportu. Znači, svakodnevno pobeđujete sebe na raznorazne načine. Mislim da sam tek sad u stvari shvatila tu radost sportista kada nešto rade, pa na kraju to i urade. S druge strane, apsolutno smatram da ženstvenost nema nikakve veze sa količinom mišićne mase. Prema tome, to je nešto što nosite ovako u sebi. Što i sijelac. Za mene je, ne znam, to postao način života. Više od nekakvog ventila, način života, radost, ljubav, kao i bilo koji drugi hobi. E, dobro, dok ne dođemo do te trke kada ćemo navijeti, onda vas samo gledamo. Hvala nam mnogo što ste bili gošće u Probudi se.